Ty, czekaj, ta torbica posebno się kupuje. Nie, oni robią mod designer. No, słuchaj, mod designer. Još da ja ne znam od prej, mislim, ja znam od prej kako taj relje, ja ne znam kako taj relje. Ne znam, ne gledam stvarno. Moćima. Molim vas, ubacite mi ono što mi bacujete ujutri uveče. Što niko drugi ne uzima, samo ja. Ti brate, nešto si? Ja nemam ti problema. Nije se neko ovaj dugo. Jesi kupaš dole? Jesi kupaš dole? Sad bolje, nema nikog više. Uvijek slobno. Da bi se spavio. Kako ne nalije sve, nosi tamo stvari, ovamo. Ne ugao se stvari. Ma samo ono za tuširanje, čovječ. Da. Tako odeš i za tuširanje, čemu ćeš da legneš. Kada? I onda ujutru možete se vodiš lopicu u ovo. Ne moraš, jako navučeš i dođeš ovam. Trebaš malo pol da prebrišeš i ovom, ovo ti malo izgubiš, to je to. I trebalo bi sobu da pijem garderobe tamo gori. Samo sam glupu čorbu pojela. Ubaci mi samo jednu. Tu ću tebe da upregnem. Za ne daj Bože ujutru. Ja ću da očistam jednu ujutru. Ja sam jučer ribao. Kofu. Ja sam jučer ribao. Cijeli dnevni boravak. Tako ti vidi. Sa onom muljavom vodom od stola. Zapalilo se. Janjiš. Spavaš, a? Gori. Gori. Aha. Nosi to tamo pod sudoper, nema tu ništa. Marko! Šta ću? Lakše te odim tu malo pod sudoper i ubaci tu smeće. Šta će tu? Čuješ? Budi tu. Vala, mima, ako si nekad bila u pušioni, večera si bila. Kad god se okrenula, bila sam u pušioni. Kako je to micala, na ostakle nam vala? Nije. Znaš koliko sam ispušila cigara danas? Uljepala. Naskirala si se zbog ruje. Danas 6 cigara jebate sam ispušila. Pretrala si. Jedno više. Ali kaže Gruje da mu se ne sviđa rep. Od kad si stavio rep. Ozbiljno, žabu kreće, ne moraš biti da to ne. Slušaj. Ovo je Remliti, Davila. Kaže mi Andinu, klošaru jedan, koristiš u teškim životnim situacijama. Samo se prišljamčio tamo kod tebe. Kodronu jedan ljudski pičkat i materin. Kad ja njega sve napušavam što diže krevet na stopu hranu, ja na kraju uvalim džak hrane ispod. Rekao, kad dižeš, tada imaš razlog zašto da, dižeš. Da te bar ne pljujem. O, da bar me posteljinu mi spomira, sve mi spomira. A spava, a pola tvoji stvari na njegovu krevet. Ja stavim slonaste. Uvijeda. On ode skroz kod Mateja na krevet. Koga jebe. Trpeća. E, dobro. Ja ću odvezati žicu. Pa ću odvezati da može se diše. Mateja, kad je tebi podigo pokidu, ono, onaj, onu šper poču. A kad odvežeš žicu i kad je vratiš nazad, ne može niko podići opet. Ljudi su zapučili. Žica što je držala, ona je kreva što se podiže onaj gurac. Ma te kad je podizao, pokidao je. Dobro. A ja ću da odvrnem, ubacim, zavrnem. E, me da ne skupo neke Winston. Ne možeš ga podići. Ne možeš, ali ovi krke za sve. A ne, ko će znati da je unutra, čim probaj dan po dva puta. Aj, negde i neku uzmu, pa štetu, boli me kura. Ajde, kod mene garderoba je. Kometak. Joj, usprdi se. Ja, to ti je inače najveći problem. Mi uveče i usmu. Da je stavio sam sad opet ono, Dalila. Koje? Neka se.
Sam ti ga onda u onom mjestu. Ja moram povesti onaj prekrivač. Da. Smrzo u njoj granitura. Da, moram ovaj pa... Vaše noću. Što ste gledeš tako cigaru? Zapališ dredu tako da priča. Čovjek bolest. Mora, mora da priča. O, gazda. Ja sam mislim da je čovjek jedina osoba koja može da priča bez prestanka. On bez zareza, tačke, pauze. Znaš ono malo da ja ne mogu posle, jel? Kako se to kaže, dikcija. Pa će li? Najbolje bi posle, jel? Najbolje bi posle. Drži. Ne, kako drži ovaj vagnar sliku? Ne može on. Drži ovo, neka neko...